d'uomo. Me ne fai nemica nessuno a punto. Sì, io. Mazzi, no. Ima neko, da, ima neko zadatku. Šta, ne razumem, šta? Da. Pogledaj ovo. Ovo? Ja mi su iz džaka, pocepali su mi džak sve. I prosuli mi ceo džak na pod. Ovo ti stvari je macina. To je sve macina. Ovde ništa moje. Ja i svoje pantalone bijelo u gledu obere. Znači, ovo? Isto macina. Macina. Da, macina. Šta je ovo, brate? Ovo skin, zato što... Mene je mrzelo. Hrano, ćeš skoro da piškino? Ereš.